Dok Milicu vidimo prikladno skockanu za ove fashion selectione, Rada je sve češće na meti modnih kritičara zbog estradnjačkog nošenja u svakoj prilici, to jest golišavosti. E, ali sa druge strane od Milice ne čujemo da je imala ponekad tolike bakšiše da je od njih mogla da kupi stan. E, stoga cepaj tako, Rado, dok si još luče mlado, lako ćeš posle u krpice. Nije da ih ovo ne interesuje, ali očito su došle da se malo zabave i nasmeju kakve su im to ludosti modni kreatori spremili. Dok su mnogi estradnjaci na tu temu ostali nemi, Seka je otvoreno za gej paradu. Kao nagradu dobila je da se na paradi orilo crno i zlatno. E, sve je dobro dok ne prepeve onu Šabanovu kako si oče, kako je tamo vreme. A evo i onih primeraka ribljeg sveta koje vole da budu vazda tamnopute. Dok svi glume neku ozbiljnost, Dragici Radosavljević cakani se ne da, jer je za sobom povela više nego vickastog muža. E, ovo se zove žensko vreme. Kad ima šta da kipi, neka kipi bre, nek se vidi raskoš. Nije lako biti dama sa ovolikim dudama, je? Kad bi ovakve sprave bile u teretanama, nikad ih ne bi zobilazio, je? Eto, ko kaže da se naša elita ne bavi teškim fizičkim poslovima, je? Pune ruke posla, a ne prljaju se. Iako po njenom temperamentu Milicu teško da možete zamisliti sa vodom u ruci, eto, šta ćete, i to se događa. Skandal nad skandalima. Sramota neviđenih razmera. Eto, Luka se ne gledaj, ovo strašno izgleda. Šta pipka je ovoliko u flašu? E, žive u nadi da je rakija. E, rakija se ne pije na slamčicu. Sem što nema alkohola, Milicu muče još neki žmarci, pa stalno menja mesta. Nego Milica je malo neurozna. Ma ništa, samo tvrdimo da si mrak riba. E, vidiš, sad si definitivno mrak riba. Iako je ovde mnoštvo zainteresovanih za modu, najveseliji i najzainteresovaniji su Marko Bulat i njegova dečica. Dečica možda zbog mode, ali tata sigurno više zbog manekenki. A evo i krivca za ovaj sajam kosaka, Bate Spasojevića. Deco, ne dirajte tu lepu tetu, tata će to da sredi. Seka je prva koja je jedva dočekala da pobegne. Konstatuješ i da većinu ovih modela ne bi mogla da navuče ni na mali prst. Miličićica je dokazala da je predivna mlada koleginica jer je ničim izazvana otrčala u zagrlje njene starije koleginice Cakane. E, Miličićica je po ko zna koji put dokazala da nije teško biti čovek. Sve u svemu, obe su baš Cakane. Dobre što ne radimo radio izvešte jer ko zna kako biste shvatili kad bismo rekli da su u jednom trenutku svi gosti bili na travi. E, Milica je toliko širokogruda i fina da se bez problema grli i sa tuđim muževima. Cakana nema ništa protiv, jedino što je malo požurila da se oprosti od Milice. Problem nastaje kada fotkaš muža, a pojaviti se od nekud Vesna da Vinča sa sve svoje novo zmijsko telo, pa čik posle objašnjava Raj da tvoj muž nije baš toliki obožavalac vinčarske kulture. Milica nije toliko prisna sa Da Vinčom, nju samo silno interesuje da li su i stari Vinčanci imali Sašu Popoviće. Ako nisu, da onda ne preterujemo sa njihovim veličanjem, bre. Milice, kogoda ti je ova lepa crnka, posle Vesnih poljubaca smatra da je buduća manekenka. Jes malo masnikava za prosečnu manekenku, ali neka, ovi Vesnini šejci su od srpskog naučili samo ono najvažnije da kažu, bolje da ljulja nego da žulja. I stara koka je poželjala da se slika sa mladom Piletinom. Jedno je sigurno, od sad Pileću supu ne preskače me. E, caka na mužu mnogo dozvolja. Lele, kad bi se ja fotkao sa ovoliko žena od silnih udaraca, ti ganjem imao bi glavu ko vanzemaljac. A tu i doktor Feelgood da začini pričom kako je brokoli zdraviji od praseta. E, onda nam kad smo malečki pričati priču o tri brokole, ne o tri praseta, bre. Sad je kasno za prevaspitavanje. I na koncu, da ne bi ljudi pomislili da je muž kao pušten slanca, Cakana je rešila da napravi selfie. Jedini je problem što nije obučena to da radi.
iskusna Tina došla sa mužem da bi mogli da ponesu što više poklona. A zato još iskusni Marko Bula došao sa ženom i sa dečicom. Mi smo se danas otvorili koliko smo mogli i nadam se da ovaj poklon u vidu dobrog raspoloženja vredi. Ako želite još jedan, dođite po njega sledeće nedelje na isto mesto u isto vreme. Srdačan pozdrav od mega vesele ekipe paparaca, Lutajuće kamere!